U skladu sa epidemiološkom situacijom, Nacionalni savet Makedonske nacionalne zajednice u Republici Srbiji otkazao je mnogobrojne manifestacije, dok su neke realizovane online, odnosno elektronskim putem. Nacionalni savet Makedonske nacionalne zajednice već nekoliko meseci radi, da tako kažem, u vanrednom stanju. Kancelarija Nacionalnog saveta funkcioniše u punom radnom vremenu, s tim što se nas dve koleginice iz Nacionalnog saveta i koleginice iz novinsko-izdavačke ustanove, pošto su nam, radimo u zajedničkom prostoru, u zajedničkoj kancelariji, organizujemo dežurstva u toku nedelje, tako da je svaki dan u nedelji neka od nas tu radi. Trenutno aktivnosti su sastavljanje izveštaja, dolazi taj deo godine kada treba to sve spremiti, tako da ima posla i mi se trudimo da to obavimo u što najboljem redu. Predstavnici Makedonskog nacionalnog saveta i mnogobrojnih udruženja nadaju se da će situacija u narednom periodu biti bolja i da će biti dozvoljeno organizovanje manifestacija i različitih druženja. Planovi su i dalje tu i mi se još uvek nadamo da će tokom decembra nešto i moći da se realizuje od svega što je predviđeno za ovu godinu i u Beogradu i u Novom Sadu i u Subotici i u Leskovcu i u Vranju, ali vidjet ćemo koliko situacija to bude dozvolila. Mi smo navikli gotovo svake nedelje negde u Srbiji se dešavala neka aktivnost ili neka manifestacija u oblasti kulture, sad je to sve stalo. Eto, nadamo se da ćemo u što skorije vreme biti ponovo u prilici da to organizujemo i da tome prisustvujemo. Iz Nacionalnog saveta Makedonske nacionalne zajednice poručuju građanima da poštuju propisane mere i čuvaju svoje i zdravlje svojih najmilijih.